Čiko, Viva Romana i dalje zapravo promoviše svoj album, odnosno vi promovišete album, ali dosta toga novog. No, hajmo onako postupno. Kako ste zadovoljni, kako je sve to odjeknulo, s obzirom da je pre par meseci tako bila promocija, to vreme brzo leti. Je li to to što ste očekivali? Jeste zadovoljni? U nekom trenutku je to i prevazišlo ono što smo mi očekivali, jer jednostavno smo ljudima plasirali muziku koju mi zapravo volimo. I sad, to je malo teže da prođe u ovom vremenu, međutim, ljudi su reagovali fantastično i to je nama dalo samo snage da počnemo da radimo još više i još bolje. Ja pretpostavljam da je pogotovo veoma teško u ovom trenutku kada postoji stvarno dosta bendova i svi su kvalitetni na neki način. Bendova je previše, međutim, mnogo bendova dolaze iz grada iz kog i mi dolazimo, tako da jednostavno, mi smo sebi konkurenciju davno jedni drugima postavili. Za one koji ne znaju, to je grad? Leskovac, Tropico Amadeus, Creative Band, mi, ima nas puno, jednostavno, standarde muzičke koje smo mi nama davno postavili dole su veoma visoki, tako da jedni za drugima uvek jurimo, imamo motivaciju zaista stvarno. To je neko podneblje koje očigledno rađa dobre bendove, tako da kažemo. I eto, dao sam i dobar uvod za sledeće pitanje, zar loufali ste, što bi se žargonski reklo, i već spremate nešto novo? Naravno, shvativši da sve ovo što radimo do sada ima odjeka i više od očekivano, kao što sam rekao, mi smo odlučili da našu publiku i ljude koji prepoznaju ono što mi radimo, sada ovako nagradimo jednom novom pesmom koja će biti možda za nijansu drugačija i jednim veoma, veoma interesantnim spotom. To će se desiti u narednih mesec dana. Hoćete ponovo organizovati neku lepu promociju? Sa velikim zadovoljstvom, zato što iskustva od one prethodne jednostavno ne ostavljaju prostora da to bude nešto drugačije. Znači, da sumiramo, slušaju se još uvek pesme sa prethodnog albuma, ali već lagano se pripremaju neki novi singlovi, to znači da verovatno razmišljate već i o narednom albumu. Naravno, pesme, mi čak nismo ni u dovoljno meri sve pesme sa prethodnog albuma ispromovisili, međutim, te dve koje su nam bile onako udorne, koje su bile i vizualno propraćene sa spotovima, su one koje su najbolje odjeknuli. Jednostavno, mi smo shvatili da je to recept kako ćemo zapravo najlakše doći do naše publike. Jednostavno, mislim da pesme koje su onako nedovoljno eksploatisane sa ovog albuma će imati vremena za sebe. Jednostavno, ova nova pesma treba da i nešto novo od nas pruži našim fanovima. Pretpostavljam da ima i više nastupa, gde publika može da vas čuje? U ovom periodu, naravno, kao kad je preko leta aktualne more, sada su planine na neredu, već smo u sredu na Koponiku, već ćemo biti u Nišu, onda smo opet na Koponiku i 2-3 dana smo ovde u prestonici, ima nas svuda u svakom slučaju, sve to može već, svi oni koji žele mogu se informisati na našim stranicama, na Facebooku, na Twitteru, na vivaromana.com i tako to. Kad život pritisne, ti samo nadaj se, ja za ljubav borim se. Kad život pritisne, ja mene zastave, sakrijem od tebe. Ako ih ipak nađeš, pa ih podigneš. Sretan ti put, nek te čuva Bog za mene.